izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. On je miljenik mlađe generacije. Znamo da će svakome biti kraj. I onda gledamo to iskoristiti što bolje. Ko je Petrov u privatnom životu? I polegnemo oko 10, 11 i onda ustanemo oko 5. Ja sam baš rigorozan što se tiče toga. Sve o ljubavnom životu. Da sada nemam nikog. Ja da znam da je problem, rešio bi ga. Loptu je zamenio mikrofonom. Radi se dobio košnikom. Rešio sam da sam imao prelom. Sve četiri kosti na obe ruke. Emisija Život bez filtera u nedelju u 12.15 na Blic televiziji.